Koji je psiholog? Evo nas ljudi, konačno lepo snimam. I sada, jej, Geometry Dash. Hajde da vidimo moj akaunt da vidite kako se nalazi. 335 zvezdica, 55 ovoga, 26 ovoga, 4 demona, okej. Novi nivo robot man. Čekajte, sad ću da vam pokažem moj nivo 1. To je Marki hram. Nivo od mog glupog prijatelja Marka, takozvanog Markija. Markijev opis. Markijev super cool level, uživajte, bez tačke. Da vidimo kakav je to dobar level. Wow, kako žestoko. O, i lagujem zbog frapsa, ne veze, to čini moj posao lakšim. Pogledajte, vi morate da znate tačnu koordinaciju da biste prešli ovaj nivo. Pa svi ogledajte što radim, jer je to skoro pa jedini način da se ovo preće. Ovde dole je napisao Mare, slatko. Pa što je taj dizajn je prilično glup, ja umem bolje da napravim od ovoga. Ha ha ha. Okej, ova stvar je Isus. Čudesno. O da, pesma je klap. A da, čujete, jer ja nisam stavio slušalice još na mene. Još na mene. Okej, sada bi trebalo da bude deo na kom... Vjerovatno će se puno crknuti. Eto. I to je to, ljudi. Jej. Okej, vraćamo se na spoljnje.